Bolje bilo da smo mi prvo bili pa ovaj zlatni momak kasnije da raspoloži dan. Samo da te pitam, jesi video čoveka? Jesi vidio ono, tu energiju, taj, kako da ti kažem? Ali sad stvarno ne. I nije uopšte bitno da li je osvojio zlatnu, srebrnu. Jesi vidio kako priča o svom bratu? Kako priča o svojoj porodici? Na koji način on procesuira to što je osvojio? I ta skromnost po pitanju nekih vanserijskih sportova i dostignuća naših ljudi u tim sportovima je... To je za primjer, samo da se setim. Trenirao u Americi. Trenirao u Americi i oborio Čavićev rekord, sada obara svoje rekorde. Četiri puta sto i sto bili prvaci. Samo ti kažem, on je ušao u vodu kad smo bili treći. Samo da nije to, nisam ja hteo da naglažem. Da smo mi prije bili, pa onda... Neka, ajmo da pričamo malo. Prvo da... Gledaj, sad ja razmišljam kako će da se pojavi jedna žena koja je igrala fudbal kod nas. Šta si mislio, šorci i kopačko da će dođe u studiju? Pa ti bi došao u kopačko. Pa dobro, ja sam. Dođem kad mi traže. Kad gostujem, kad mi kažu obuci dres, ja dođem u dres. Gledaj, sinoć je bila prilika da ne znam da li u nekoj porodici žene su kuvale. Ne, svi smo bili ispred televizora. I svi smo gledali. I svi smo navijali. I evo, pre nego što pitam gospodina koji je bio ovde kod nas i super komuniciramo, kako si ti videla sinoćnju utakmicu? Danska Srbija, Srbija Danska. Pa loše sam je videla. Mislim, ne mislim da sam je u stvari videla loše, nego videla sam je realno onako kako je bila, to je da je bila loša utakmica. Dobro. Jednostavno, mi smo morali da idemo na pobedu po svaku cenu. Ušli smo onako nekako bojažljivo i generalno mi se ne sviđa taj preveliki respekt prema svima, i prema Englezima i prema Dancima. Znači, mi smo trebali da uđemo onako malo rasterećenije. Oni su onako odigrali koliko je njima bilo potrebno. Oni su znali da njih nerešen ishod vodi dalje i oni su tako igrali. Da ti kažem, ja uvažavam goste. Apsolutno se ne slažem s tom. Oni da su mogli da daju god, ali... Pa da, pa to ti kažem. Ja ne znam gde mi je bila noga. Igrača ili taktiku? Kritikujem sve. Kritikujem igrača i taktiku. Mislim da igrači nisu bili dovoljno fokusirani na to, kao da su se u startu predali. Takav je moj neki utisak. Taktika, mislim da je trebala isto da bude drugačija, da je trebalo pružiti šansu i nekim drugim igračima. Naravno, opet ću da pomenem Veljka Birmančevića, koji je mene lično u prethodne dve utakmice oduševio, s obzirom da je jako mlad, ima neku dozu talenta koja i fudbalske te poteze koji su nama bili potrebni, valjda ta mlada, sveža krv, da malo prodrma ceo tim, i mislim da je on trebao juče da počne utakmicu, ali eto, nažalost, nije. Ali taktika, jednostavno, ne znam šta da kažem, mislim, to je možda bolje iz trenerskog ugla stručno lice da prokomentariše, jer plašim se da ne kažem nešto što ne bi trebalo. A ne, slobodno. Znaš šta, sve može da se kaže, osim što treba to nekako pristojno izložiti. Pa naravno, bez nekog lošeg. Mislim, eto, da jednostavno meni se uopšte nisu nakon utakmice svideli ti razlozi i nepreuzimanje odgovornosti. Znači, ne možemo da budemo zadovoljni sa ovim što smo poslednja ekipa u grupi, što smo ispali, zato što je cilj od samog starta, kada smo se plasirali, bio jasan, a to je da prođemo grupnu fazu takmičenja. Mi to nismo uradili i mislim da se tu dalja priča završava i da svako treba sada u Fudbalskom savezu da snosi odgovornost za loš plasman. Boga mi, ti si general. Čekaj, samo nešto da pitam. Pa ne, kako neko ne podnese ostavku? Kako sad neko ne dođe i kaže nisam uradio to što se od mene očekivalo, imaju tolike plate, mislim, meni je to stvarno nerealno. To mi je stvarno nerealno, mislim da fudbal više oni sad igraju zbog para nego zbog ljubavi, i to nam se prenosi na sve mlađe generacije, što muške, što ženske, i to je ono što se meni nikad nije i niti će mi se sviđati. Na, Dragane? Gledaj, ova ženska energija. Pa, ova ženska energija. Ovo sve muškarcima. Budući trener možda bude. Da, da, da. Izvoli, ajde, reci mi ti. Samo te pitam nešto. Ideja je bila pre ove utakmice da nekako ne pogrešimo u tih prvih 20 minuta. Stalno smo imali te greške. I ovim izmenama kao da je selektor pokušao da ne izgubi tih prvih 20 minuta. 45 minuta. 45 minuta. Ne znam kako si ti gledao, ali ja mislim da su svi posle 45 minuta rekli... Super je, nismo primili jedan gol, prođe smo. Aj sad da vidimo u drugom polovremenu šta ćemo. Upravo verovatno je to ideja bila Pixija, s tim što je on iznadio sa tom postavom prvom. U kom smislu ti iznadio? Iznadio je sa pojedincima koji su igrali.
koji su dobili šansu da igraju, možda su trebali dobiti neki druge, evo spominjamo Veljka Birmančevića, ja neću dolazim u to, normalno Pixi trenira tu ekipu, on zna najbolje ko je u tom momentu najspremniji za njegovu ideju koju je imao. A ideja je bila očita da se Dancima onemogući to prvo poluvreme, pod utiskom ona dva poluvremena protiv Slovenije i Engleske, gdje smo bili puni respekta, puni straha, nekog bezrazložnog, videli smo da i Englezi nisu to što se misli da jesu. Drugo poluvreme, stručni štab radio sve što je mogao, ali bacio je maltene tri špica, poslije bacio sve igrače koji su bili ofanzivno orijentisani, ali nije pomoglo. I nije u tome problem da li igrate sa tri špica, sa dva špica, s jednim špicem. Najveći problem, bez obzira na turnirskom, na turniru kao što je Evropsko prvenstvo, je bio da mi nismo uspjeli da nađemo tim na tri utakmice. Previše smo eksperimentisali, previše igrača dobilo šansu. Onako uvijek trener kad sprema ekipu, on se trudi da nađe neki 8-9 igrača koji će biti starteri, 1-2, eventualno 3 da vrti, da ubacuje gdje je slavo. Mi to nismo uspjeli. Čim nismo to uspjeli, mi nismo uspjeli da nađemo igru. A onu igru koju je Pixi promovisao, htio da igra, to je ofanzivno, za gol više nismo jer ekipa nije bila uigrana. Džaba što smo igrali sa svim ofanzivnim igračima drugo poluvrijeme, kad ti igrači nikad nisu igrali sa tri špica, nikad nisu igrali toliko ofanzivnih igrača, a vidjeli smo da je ta Danska maltene drugo poluvrijeme nama se nudila na dlan. Falilo je uigranosti neke osmišljene, kreativne akcije, falio je neki Tadić zadnjih dana, falio je neki Pixi svojih dana igračkih da probijemo taj bunker, jer i kad sve se sabere, sve se završi, onda žal ostaje veći, razočarenje ostaje veće i kod nas, vjerojatno i kod stručnog štaba igrača, jer smo vidjeli da ta grupa maltene bila je grupa koju smo trebali proći i morali proći, jedni Slovenci koji imaju jednog igrača, Oblak, ako ga znamo više što se zabavlja sa Zanadilovićkom, nego što brani Atletiku. I oni prođu dalje. Prevelik respekt i od prvog dana i utakmice sa Engleskom kasno i jednostavno ostaje jedna velika žal da jednostavno još jednu šansu koja nam se pružala nismo iskoristili. Kad sam prošli put bio ovdje, diskutovali smo da je vrijeme i da taj fudbal nešto napravi, a taj narod očekuje veoma malo od fudbala. Evo da prođemo, da damo neki gol i prođemo u drugi krug. Nažalost, nismo uspjeli. Da. To što narod očekuje, ali meni je poenta ovo što je Jelena rekla, ako ide u pogrešnom pravcu, onda to nije samo šteta danas, nego je šteta za buduće generacije, šteta za klince koji treniraju fudbal. To je ono zbog čega mislim da ipak treba stvari izneti na sto i iskritikovati psihologiju. I to šta više znači to? Šta više respektovati? Šta to znači? Šta znači to respektovati? Mislim, kad treba da respektujemo, ne respektujemo ništa i nikoga. Gledajte, mi stalno govorimo, imamo dobru atmosferu, imamo sve je to okej, patriotizam, sve je to okej. Stalno nekako govorimo da ćemo 120%. Ma nemoj da daš 120%, daj 100%. Niko ne može da 102%. 120%. Daj ti 100% ono. Ali hvalilo je malo strasti, malo neke energije u toj ekipi. Gledamo one Gruzine koji nemaju ni jednog igrača osim onog Karešvilija koji igra Napoli, ali koliko je tu strasti, koliko je tu borbe, koliko je tu trke, dubine. Kod nas to malo fali, kao da sve nešto čekamo, neko će drugi. Ima još vremena. Pa nema, ti si došao na turnir tri utakmice i kraj je priče, ili imaš četvrtu. Kao da je hvalilo neke strasti, neke, kao svakom poslu, da je uradiš sa nekom strasti, energijom velikom. To je falilo čitavoj ekipi. Nije sve bilo loše na evropskom prvenstvu. Mi smo vidjeli gdje smo najviše sumnjali da će biti problema. Zadnja linija golmana odigla je perfektno. U kojoj smo najviše sumnjali. Ne možemo sad sve reći, sve je bilo loše. Pa Milestaj, Veljković, Milenković, Pavlović, golman. Velika stvar. Da. Da smo imali 4 igrača koji se pokazali u najboljom svetlu, da su igrali sve te utakmice izuzetno korektno. Na koje četiri mislite? U zadnjoj liniji. Veljković, Milenković, Pavlović i golman. Znači, nije sve bilo to loše. Sad ovo ostalo. Ali fudbal se igra zbog golova, a ne zbog odbrane, tako da naši napadači su bili... Da, pogotovo prvo poluvreme. Ne znam, ali ja ne slažem se možda sa ovom konstatacijom vezano za tu atmosferu, zato što meni je nekako delovao onaj izlazak kapitena, javnost, kritikovanje što on ne igra kao najbolji igrač, kao najspremniji, i onda posle to izvinjavanje. Pa
kako to? Ili si rekao ili nisi rekao? Kako sad nešto kaže pa se izviniš? Znači da nešto, meni je to odmah nekako zasmetalo u smislu što mislim da da nije sve tako idealno kako oni nama predstavljaju. Očigledno tu postoji neki problem među njima svima, jer što bi on izašao i to rekao? Slažem se da jeste malo onako nepošteno možda prema njemu da se nad njim vežbaju, tako da kažem. Te igraš, te ne igraš, te počinješ, te ulaziš sa klupa. Izvini, vezam za to, izašla je informacija na konferenciji za medije sinoć da je čak na utakmici sa Slovenijom Tadić podignut i bio je spreman da uđe i onda pred sam da zagrevao se, a ne, sad čekaj još 15 minuta. Pa to, mislim da je to baš onako... Ja ne znam kako bih odreagovala. Možda je to normalno, možda je to kako bih odreagovala pravo trenera. Pa ja mislim da to nije baš normalno. Pa gledaj, nije normalno, ali zna se ko odgovara za tim. I mislim da Tadiću ni ta izjava nije bila na mestu, jer tim je pobjeđa i gubi. Svi mi kaže patriotizam, da ćemo patriota si da izdržiš i kad nisi zadovoljan i da prećutiš. Jeste gledali juče, s kim ste gledali utakmicu? Gledao sam sa društvom u svom kafanu. U ekipi u kojoj sam ja gledao, pre nego što treba Tadić da uđe, mi su svi bili ufazano, ajde, sad uđi, uđi, sad ih pokri. I stvarno, on jeste igrač koji je dobar. Da li je rekao, nije rekao, u kojoj atmosferi rekao. On je mlad čovek, izađe tako da, ali mislim da mediji od toga naprave onako u stvar. Pa što fali? Evo ja mislim da sam ja ovde najbolji, ti mislio si ti. Vi mislite da ste vi, ti mislio si ti, sve jedno. I mislim da u tom trenutku kada je Rajković golman, posle toga, to je najbolja stvar koja se desa, on kaže da sve to obesmisli, jer treba igrači među sobom da obesmisle ono što i mediji spreme. I kaže, ja sam najbolji. Pa šta fali? I jeste, to je bio najbolji sin. A šta je sa ovim našim protivnicima? Sad različite su teorije, pitam se što ne razumem dovoljno. Jesu li Danci, Englezi i Slovenci dobri? Ili su ispod očekivanja. Ili oni igraju... Mene ovo interesuje. Ja opet rekao, ili smo mi toliko loši? Jel ti sinoćnu utakmicu stvarno ocenjuješ kada smo bili toliko loši? Da, ocenjujem da smo toliko bili loši zato što, eto, pogledamo samo statistiku koliko smo imali uopšte udaraca u sam okvir gola. Mislim da je to u utakmici gde moraš da pobediš. Prvo poluvreme, mislim, eto, bukvalno to svi treba da zaborave. Da je Luka Jović postigao onaj gol da mu nije poništen zbog ofsajda, verujem da bi utakmica otišla u drugom pravcu, ali dobro, to sad ne možemo šta bi bilo kad bi bilo. Ali eto, imali smo tako neke situacije za koje mislim da oni, kao da kad dođu do 16 metara, kad treba da upute šut, kao da ne smeju da šut, ne znam, mislim, prosto da šutnu kod Anci, onako skroz na drugu stranu. Oni kao da dodaju, ali ne, oni kao da dodaju i Mitrović i Sergej kasnije kad je ušao, mislim, to su bila više kao dodavanja golmanu nego što su bili šutevi. Da, da, da. Dobro. Ali mislim da Englezi... Ko je po tebi bio dobar? Da, Englezi igrali taktički pa će se probuditi kasnije. Pa verovatno oni su, mislim, uvek su bili, voleli su da taktiziraju, ali mislim da i oni nisu uopšte ono pokazali što smo od njih svi očekivali. Eto, kada pogledamo po kladionicama, oni važe za favorite. Ako je ona igra usmerena ka tome da oni osvoje, mislim, onda fudbal ne treba ni da se igra, po meni. Mislim, to je... To je smiješno. Gde si ti bila svoj ovom vremenu? Jeste, i zato ja volim tu kritiku. Pao kvalitet čitavog fudbala. Dragane, izvini, samo da te pitam. U ovom okruženju, u ovoj konstelaciji sportskih ekipa, osim naših želja, ali ono po kvalitetu, jesmo mi tu gde jesmo? Posle ova dva, tri kola ili... Ne. Apsolutno ne. Ne. Ne, apsolutno mi imamo daleko veći kvalitet od ovoga. I to je onaj žal, i to je ono razočarenje, jer imamo daleko veći kvalitet od onog koji smo pokazali na evropskom prvenstvu. Niko ne može reći da je Tadić slab igrač, da je Milinković Savić, da je Mitrović, da je Gudelj, da je svi ovi igrači, Lukić koji igraju, da su slabi igrači. Oni vrijede puno zato što su dobri igrači. Naš je problem što nisu bili u dobroj formi, osim ove četvorice, što nisu imali sportsku formu. A ona se dobija kroz utakmice. Ne dobija se ona kroz trening, ona se dobija kroz igru, kroz utakmice. To je ono što sam potencirao da nismo naši tim koji smo morali imati. Vi vidite sve ove ekipe koje važe za favorite, Italijani i Hrvati koji su ispali, Španci su ove zadnje utakmice i Englezi igraju gotovo sa istim timom od prvog kola. Mi smo previše tu, Pixi, kombinovao, dravo šansu svima. Ja se slažem da je
važna je klupa i bitna je klupa i dobar roster, ali najvažniji onih igrača je 11. A forma sportska se ne dobija kroz trening, ona se dobija kroz igru utakmice. Naš glavni problem je bio što nisu bili u formi. Ti igrači, nije ni Tadić bio u formi, on može da se ljuti na tretman, tako. Nije ni Mitrović u formi, da li je to što igra u Saudi Arabiji, nije ni Sergej Milinković, nije ni Gudelj koji je bio povređen, nije Saša Lukić koji igra u Fulamu, nije ni Živković, nažalost, koji je osvojio prvenstvo. A ko je po tebi bio u formi, Sinić, na terenu? Samo zadnja linija. Samo zadnja linija i to je veliki dobitak za ovu reprezentaciju, zadnja linija. Yes. Ja mislim da ono, ne postoji porodica koja se ne bi zaklala da je Pavlovića njihov, ono... Pa i Milinković, i Rajković. Na ovim utakmicama pokazali jednu klasu, veći standard. Nažalost, ono što hvala što kolegica kaže, nismo uspjeli da kreiramo šanse da damo neke golove. Ali jedan gol u čitavom fudbalu nekad odluči, tako okrene čitavu situaciju. Zamisli kako bi danas pričali, ti bi došao 100% u nekoj drugoj halji. Drugoj halji. Kako smo igrali sinoć, kako smo ih pokosili. E, ali hoću da pitam, jedan od naših prethodnih gosti ovdje je rekao, najveća greška ove reprezentacije što mi od svjetskog prvenstva do ovog evropskog nismo poradili na nekim propustima. I tada, a i sada, nekako se slične su manjkavosti naše ekipe. Da, pa jeste. Uvijek ispada, eto, i tada smo vidjela se da imamo nekih problema u igri i prošlo je to skoro 2 godine od tada i opet deluje se kao da iste boljke mučimo, iste boljke vučemo. To oni moraju da rade, mislim, naravno, to je na stručnom štabu, moraju da rade na sebi, oni su profesionalci i treba u skladu sa tim da se ponašaju, a ne kao amateri. Nisu se oni skupili ispred zgrade pa da igraju fudbal, pa ovo, pa ono. Ipak treba da preuzmu odgovornost za svoje postupke i da pogledaju prvo sebe, pa onda sve nas i da nemaju, naravno, te alibi priče da predstavljaju, kako to sam rekla i ponovo ću da naglasim, da mi je prosto neverovatno da kapiten traži alibi u tome da su igrači umorni, da je njima teško, da nisu imali pauzu, pa to ti je posao. Pa možda si ti umoran jer si ustao jutros u 5 da dođeš ovdje da radiš, pa se to na tebi ne vidi. Bolje nisi mi legao. Očekuješ da će biti, očekuješ da će preuzeti? Pa ne, ne očekujem. Mislim da oni nemaju to nešto što je potrebno, neku dozu muškosti, jer... Gledajući konferencije za štampu nakon utakmice, mislim, ja nisam mogla da verujem da nama selektor kaže, pa mi nismo vreća za udaranje. Pa čekaj, ti si poslat tu da ne budeš vreća za udaranje. Ja ne mogu sada... Da, zadovoljim time što nismo bili. Ja ne mogu sada time da se zadovoljim što mi kao nismo bili vreća za udaranje. Pa ko je vreća za udaranje? Odeš na evropsko prvenstvo s namerom da ni ne budeš vreća. E onda sad, e pa dobro, pošto nismo ništa uradili, treba da budemo srećni što smo ipak otišli i što nismo bili vreća za udaranje. Ja se sa tim ne zadovoljam. Ja, za druge ne znam. Ja se ne bi... ima dosta stvari, ali ne bi se složio skroz ovim. Nijedan tamo igrač koji je došao naš, ne može se reći da nije htio i da nije želeo. To je glupost. Kad izađe teren igrač, vi ste igrali fudbal, verovatno, kad izađe na teren, sve se zaboravlja. I porodica, i žena, i onaka fantastična podrška koju smo imali u Mikenu. Sve se to zaboravlja. Svi se problemi. Glavni problem je ovo što sam rekao, ali ne trebamo izgubiti još jednu stvar. Nemamo mi drugu reprezentaciju, nemamo mi druge igrače. Pixi je poveo tamo 25-6 igrača, pa svako od nas bi poveo tih 25-6. Nema još nekoga, možda jedan, dva, da je možda trebao da bude tamo. I nemamo druge. I mi moramo da sedemo, da vidimo šta je to što u Kataru. A hoćemo li? To je veliko pitanje. Mi smo napravili 3 svjetska prvenstva, svjetsko prvenstvo u Rusiji, svjetsko prvenstvo u Kataru. Ja nisam video nigde u Fudbalskom savezu da je neko seo i napravio stručnu analizu. Zašto smo bili u Rusiji slabi? Da li je greška bila selektora, neiskusa, mlad? Zašto smo bili loši u Kataru? Da li su to bile povrede? Da li pogrešne pripreme? Zašto kroz čitave kvalifikacije ove u jednoj grupi koja je bila prikladna da prođemo, igramo slabo? Ja. Nismo blistali. Da li će sad neko da sede tamo, ne radi da kažu kriv je Pixi, kriv je Sergej Milinković Savić, kriv je Mitrović, kriv je ovog, nego da bi onaj neko sutra dođe i da bi ti ljude, ali stručnu analizu, šta je to da tamo ima neki trag? Nažalost, nikad nisam video i s ljudima koji sam pričao o Savezu da neko ostavi taj trag. Da vidimo šta je bilo dobro, šta je bilo loše. Zašto? Ne zato da bi nekom sekli glavu i kritikovali bezrazložno, ponižavali i tako dalje. Jer mi nemamo drugih igrača, nemamo drugu reprezentaciju. Ova, bojim se, ova reprezentacija će još da traje, a tek onda problemi dolaze posle ove selekcije.
jer mi nemamo U19, U21, već tri evropska prvenstva, ne igramo mlada reprezentacija na evropsko prvenstvo koje bi za 3-4 godine trebali da zamene. Nema ih. Zato ove igrače moramo držati i da vidimo kako da oni više pružaju na tom terenu kad dođe. Pa čemu se onda nadate? Ako ne mislite da će sesti i analizirati, da se s tim u vezi ništa neće promeniti? Pa ja mislim posle ovoga da ljudi su valjda pametni koji vode Fudbalski savez, iskusni, ima tamo ljudi i Piksi je veliki igrač, inteligentan momak i on kao selektor ne treba da beži od nekih stvari i on mora da vidi da li je on negde pogrešio. Nije greška ni u vašem, ni u našem poslu priznati grešku da je sutra ne bi pravio. Tako da se izvuče neka analiza da bi sutra na neko svjetsko prvenstvo ako odemo, a bojim se da idu teška vremena jer nemamo mladih igrača u perspektivi, da ne bi diskutovali ovako kao tko diskutuje. Da. A Jelena se nešto negoduje. Komentariše grima. Negodujem u sebi. Pa čekam da gospodin Okuka završi. Pa mislim da oni to neće uraditi zato što je svima fotelja preča od obraza. Tako je moje viđenje celog Fudbalskog saveza i oni, ne to, ovo im je treći, četvrti put da padaju na tim testovima ispravnosti, iskrenosti, tako da ni ovo sada će biti treslo se gora, rodio se miš, proći će kako će proći i na tome će se završiti. A kako onda, evo ti se baviš tolike godine futbolom, ženski futbol, ali futbol? Ja ne bih volio da se završi na ovom. Ne, zapitam što je onda motivacija. Pošto si sad ipak si rekla, onako pocrtala neke stvari. Jel misliš stvarno da i selektor svojim iskustvom koje ima u futbalskom smislu i sa svim ovim igračima nije želeo i nije dao maksimalno ono što je hteo. Jer si ljuta si. Prosto, ne mislim da, nije želeo. Mislim da su želeli, ali očigledno nisu želeli dovoljno. Jer nije dovoljna nekad samo želja. E sad ja želim da sad ja igram evropsko prvenstvo za žene, pa ne mogu. Mislim, to je... jedno su želje, drugo su mogućnosti, ali prosto su mi samo te stvari nelogične, njihovi argumenti za ovo. Ok, jeste, možda da smo mi sad pobedili minimalnim rezultatom, da smo prošli dalje, ali prostora za analizu i diskusiju što se tiče same igre i te kako ima. Lepo je rekao gospodin Okuka, kako je moguće da nama bude odbrana najbolja na sve tri utakmice. Znači da nama, mi napadače i vezni red kao da ne postoje. Rajković bude golman utakmice, on je lepo rekao juče. Sve bi to ostao bilo po strani, samo da smo mi prošli dalje i da smo pobedili, da niko o meni ne priča kao najboljem igraču i stvarno svakam u čast. Ali eto, jedino se Milenković izvinuo svima, da kažem, za pristup i sve, imali su želju, ali mislim da su samo trebali malo drugačije da postave stvari, odnosno da budu, možda su oni u stvari sebe više podcenili u odnosu na protivnike, jer ništa oni, niko nije pokazao da su preterano bolji od nas. Mislim da mi sa svima možemo da igramo i da se nosimo, jer samim tim koja imena mi imamo, to opet nisu neki anonimusi, kao što je gospodin Okuka rekao za Sloveniju, da mi znamo samo dva igrača, a za naše ipak znaju za većinu. Sad evo, posle ove utakmice, svaki put kada gubimo i kada ne ostvarimo neke ciljeve, onda dolazi do tih energija koje nekako iznedre neke stvari koje ne bi trebalo da su u sportu. Evo i sada čujemo, na primjer, izašlo na portalima, četiri igrača, možda nikada više neće igrati, ako ostane isti sastav, selektor na čelu ekipe, a oni u toj ekipi i tako dalje. Sada već... Sada se već to dešava. To je tipično za nas. Mislim da to nije istina uopšte. Jesi pročitao to? Pročitao sam negde portalima da neće Sergej Milinković, Savić, Mitrović, Vlahović. Mislim da je to glupost da to novinari pišu. Iz kog razloga ne znam. Samo reci da gledalci znaju. Znači, Sergej Milinković, Savić, Vlahović... Vlahović, čak i golman Rajković. Mitrović, Rajković, da neće igrati ako... Ako je Piksi selektor. Mislim, pa ne igraju oni za Piksija. Da se odmah razumije. Oni igraju za Srbiju, za svoju zemlju. Ne igraju za Piksija. Pusti Piksija na jednu stranu. Mislim, ali tipično za nas. Kad se dese ovakve situacije, onda se i dodaje i sve se koristi. Neko mora da je kriv. Neko mora da je kriv. Oni su krivi, mi krivi, sigurno. Jer mislim da ti igrači, svaki će da igra normalno, evo, već kažem, pa ne igraš za Piksi. Ako igraš, ja kao trener radim svoj, ako igraš za mene, pa nemoj da igraš. Ti igraš za sebe, za svoju zemlju, za svoju porodicu, za svoj novac. Moramo još jednu stvar apostrofirati. Nimalo selektorima sad nije lako.
Pazi, u moje vrijeme je mnogo drugačije bilo. Nije toliko medijski bio isponirani fudbal, nije bilo mreža, nije bilo ovoliko televizija, komentara, novina. Nije bilo toliko novca. Svi ti igrači ne dolaze u reprezentaciju da bi zaradili novac. Oni su već možda svi zajedno teški pola milijarde dolara. I oni dolaze da bi igrali za reprezentaciju. I nije lako selektoru nikoga skloni iz ekipe. Tu je puno ega i sujet. Ne samo Pixi, nego bilo kom selektor. Sve to treba pomiriti, svačije ego, svaku sujetu uklopiti i patrioti. To mu je posao. To mu je posao, ali kažem, nije lako. U naše vrijeme je i slušao... Bilo je čistije, iskrenije. Ne dolazi niko tamo do igrača da bi zaradio novac u reprezentaciji, nego dolazi da bi igrao za svoju zemlju. Zato ove pisanja, to su čiste gluposti, neće igrati ako bude Pixi, nego... Pa ako igraš za Pixija, nemoj da igraš. Ako igraš za mene, nemoj da igraš. Igraš za Srbiju. Jel bi ti bila u toj četvorci? Pa, ne. Vi sigurno, ako sve ovo misli, ja mislim, eto, to je moje mišljenje, da li sam stručna, da li nisam, mislim da se Sergej treba sam da se povuče, zato što, mislim, ne mogu da mu oprostim onu situaciju protiv Slovenije, to ne mogu da mu oprostim da čovek, znači to, evo sada odemo da gledamo Beton ligu, Međuopštinsku ligu grada Beograda, da odemo da vidimo igrači koji, znači, ne trče tako, on ga gleda, kao da će da ga vodi na kafu, pa čovječe potrči, ukliza i otkinim ga, napravi penal, bolje je to nego da ga isprati i kao ništa, a tek je ušao u igru. Meni je to katastrofa, jer opet kažem, ja kada sam igrala fudbal i kada nisam bila u nekim, da kažem, u jeku snage i energije, ja sam igrala sve što treba, samo nisam bila golman, ali igrala sam i veznog, igrala sam i krilo i beka, sve što je bilo potrebno, ali sam sa željom i sa htenjem sve uspeš da nadoknadiš i da nadomestiš. Aha. Znači, to neko, možda tvoj neki fudbalski nedostatak, kada si ti borben i srčan i kada uklizaš, na primjer, oduzmeš loptu i kada se boriš i trčiš, mislim da drugi igrači to mogu da nadomeste. A to ja njemu zameram, što je tako ležerno se postavio i ponašao i zato smo i primili gol. A čekaj, slušaj, da ideš očigledno glavom kroz zid. Da, pa od toga da se bavi ženskim fudbalom u Srbiji, pa do toga da prozivaš one koji ti neće vjerojatno ni odgovoriti. Neće ni da. Šta će reći? A ova žena, ma dobro, neka kažu. Pa mislim, svako ima pravo da kaže. A što onda? Je li to ljubav? Šta je? Pa jest. Mislim, ja sam se fudbalom bavila 15 godina, sad trenutno sam malo povučena, a smatram za sebe... Šta si sad u Federaciji sada? Bila sam, trenutno nisam, sad čuvam deco. Imam malo deco, ali ja sam se bavila, ja sam u fudbalu prošla sve. Igrala sam fudbal, bila sam fudbalski sudija, delegat, sekretar, ekonom, direktor i smatram da i posjedujem neko znanje da mogu to da komentarišem i suđenje, jer ja sam sudila 12 godina. Sergeja Milikovića. Sudila sam 12 godina, igrala sam 15, tako da mislim da valjda neće. Ovaj jedan već igra levom nogom na mamu i na tatu, tako da vidjet ćemo, valjda će biti bolji nego Sergej. Suđenje je bilo u redu. Suđenje, pa jesu, ja mislim... Čak i onaj potencijal. Možda je mogao povlačenje ono drugo od Mitrovića, možda je mogao VAR da tu reaguje. Možda je mogao da pogleda, ali ne znam. Da je hteo da sudija malo... On nije hteo da gleda, zvali su to tako. Nije hteo da gleda, ali možda je mogao. Ne znam da su ga zvali, jesu ga zvali da pogleda? Ja mislim da nisu ga zvali. Ne, nisu ga zvali. Nisu ga zvali. Možda su mogli, ne znam. Imamo informaciju da su ga zvali, da nije teo da ide, onda greška. Dobro, ali mislim da je sve ostalo bilo dobro. Vidite kako ja lepo priznajem greške, neko selektor. Izvinite, pitam nešto, i vas da pitam. Je li bilo neka dobra akcija? Je li bilo nešto dobro? Pa jeste, eto. Ajmo malo sad prošlo, ljuti smo. Jovićev ofsajd, šanse. Pa ne, mislim, eto, kako da kažemo... Ja imam utisak da Vlahović kada je ušao, toliko koliko je ušao, da je bilo strast. Je dao sve od sebe. Na svakome, svuda, na svakome, Mitrović, svo vreme je bio neko koga sa svih strana, je prosto kao u ringu bokserskom. On je stalno išao na trojicu. I stalno na trojicu. Nego su oni i Danci sami po sebi konstitucije i takve da su stvarno krupni, visoki, onako... Znači, nismo mi u prosjeku najviše reprezentacije. Mi smo, ne znam. Mi smo u prosjeku, stvarno. Ubedljivo najveće. To mi mislimo su oni neki vikinzi. Da, dobro. Aj sad, okej, ajde da zaključimo ovo. Jel treba da budemo loše raspoloženi? Okej, loše raspoloženi zbog toga što... Jel treba da budemo razočarani onom sljedećem utakmicom? Pa mislim da treba da budemo razočarani, jer smo veoma blizu bili. A toliko daleko. Onda je u sportu to jedno
veće razočarenje. Jer su mnogo blizu bili, a ispalo je da su mnogo daleko. Jedan je gol falio. Sad ću nju da pitam jer će ona odmah da uđe u konflikt. Ja sam imao utisak da nismo poraženi sportski, sinoć od Danske. Nismo imali sreću da ih pobedimo, ali nas nisu porazili. Pa nisu nas porazili, ali opet kažem, mi smo morali da pobedimo i tu je kraj. Znači, mi smo morali da pobedimo, oni, njima to ništa nije značilo, oni su igrali onako kako su igrali. Znači, videli smo prilikom te neke njihove tranzicije iz faze odbrane u fazu napada. Grubo bi bilo da kažem da su se poigravali, nisu se poigravali, niko nas nije ponizio, ni Englezi nas nisu ponizili, ali sve je to opet nedovoljno, ne treba da se zadovoljimo s tim stvarima, što kaže gospodin Okuka, jedan go je dovoljan da mi celu priču promenimo i da zaokružimo i ne može opet da se ističe da nam je nedostajalo sreće. Nije nam nedostajalo, nam je malo i sreće, ali imali smo je možda u nekim prethodnim utakmicama kada smo se uopšte i kvalifikovali. Tad smo imali sreće, onda setite se. Dobro. Ajde da pričamo samo sad o nastavku ovog evropskog šampionata. Ko po vama? Ima i nešto dobro. Vidi ko je sve ispao. Sad ćemo da gledamo relaksirano, bez napetosti. Dosad su najviše pokazali Španci. Ubjedljivo najviše su pokazali i vidit ćemo Njemcu. Tu uvijek favoriti igraju kući pred domaću atmosferu. Veliko razočarenje normalno i Hrvatska, koja je po meni jedna ekipa koja je mogla da napravi iznenađenje. Italijani nemaju velikih igrača u smislu da imaju top zvijezde, Francuzi imaju Mbappe. Ali zamislite, to već posljedno dva dana u nekim razgovorima. Takva liga, takva klubska imena i onda dođe reprezentacija bez jedne zvezde. Mislim, kako li je tek njima? Nema ih, ali oni se provlače. Bojim se da ovaj put nisu tim favoritima, da nisu, to su po meni Španci, ovi Englezi, koliko smo ih napravili pred našu utakmicu, da su strašni, faktički ništa nisu pokazali, ali oni imaju igrače velike i oni kroz utakmice hvataju formu. Vjerovatno će oni, kako se odlazi prvenstvo, dalje biti mnogo bolji. Zamisli kakvi mi bili tek u finalu da smo prošli. Samo da smo imali priliku da hvatamo formu. Moramo da smo hvatali kroz utakmice. I relativizujemo. Bilo bi dobro. Kada su igrače u pitanju, koga bi izdvojio od velikih igračkih zvezda? Evo ti, ko je tebi? Ko je tebi, ako nije ovaj 16 godina? Ovo je Jamal tamo. Ko? Jamal, nisam te čuo. Pa ne znam, ja... Što se mene tiče, bitno je zvati se Jamal na ovom evropskom prvenstvu. Ima ih dvojica. Jedno ime, jedno prezime. Jamal i Vilicius, kako se zove ovaj lijevo. Da. Pa ne znam, ja uvek sam pre i ranije dok sam pratila i sada uvek sam navijala i isticala one stara fudbalska imena i stare, da kažem, fudbalere koji su napravili karijere i koji su bili, eto, institucije što se tiče reprezentacije. Eto, videli smo sinoć Eriksena da je rekorder što se tiče broja nastupa za Dansku i mislim da meni opet on nekako, posle svega onoga što mu se desilo, da se ponovo vrati na teren i da zaigra, on je meni favorit. Možda nije fudbalski, da kažem, ima sigurno boljih, ali on je meni favorit što se tiče svega toga i samim tim što je rekorder. I želim mu da eto, se bar oni probiju i da on bude onako zvezda. Prognoza za finale, ko po... Ne znam ko se ukršta sa Španijom. Sad Francuzi upadaju... Samo Bog zna sada. Sad Francuzi upadaju mnogo teži kostur, žeb. Francuze ne treba otpisati jer imaju jednog Mbappea, imaju Griezmana, imaju mnogo dobrih igrača koji će verovatno iz utakmice u utakmicu biti bolji. Tako, ne znam ko se gde susreće, ali ne bi iznenadilo da u finalu bude ili Španija, ili Njemačka, ili Francuska. Jesi iznenađen time što je Holandija nije dobro prošla sa Austrijom? Pa i Holandija ima mnogo dobrih igrača, ali jedno prijatno osveženje i igra je reprezentacija Austrije na evropskom prvenstvu, koja je prošla dalje, ali ne mislim da ona može nešto veliko napraviti na ovom evropskom prvenstvu, jer ni ona nema velikih igrača. Osim ovog našeg, ovog što je našeg porekla. Arnautovića. Ne može se veliki rezultat napraviti bez zvezda. Koji imaju Španija, Jamal, Vilicius, Njemačka, Kroos, i da nabra Engleska, Bellingham, Kane. Onaj Kukureja. Kukureja. Kosati. Meni Španija igrala sa drugim timom. Sa drugim timom se poigrava. Sa drugim timom igrala.
Nije se izvela najbolji igrač, igrala sa drugim timom, svi ovi ostali su nekako stvarno u senci. Sad pitanje je kad se sudare Španci sa Njemačkom ili Engleskom ili Francuskom, kako će to izgledati, jer su to ipak mlada ekipa. Španija je izuzetno mlada ekipa još uvijek. Kako će se oni snaći kad udare na iskusne Francuze, Njemce ili Engleze? Dobro. To što ne volim kad da ne bude autogolova, ali... koliko je sad bilo autogolova najviše. Autogolova, toliko poništenih golova. Poništenih golova, da. Pa to je da ponavljam se, ali jesi ikada imao iskustvo da u jednom kolu čovjek kao ovaj Lukake, ovaj nesretnik, pa da mu ponište tri gola? Ajde, ovi poništili osam golova se zajedno. Da, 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 možete njemu tri gola poništili. Koliko je do sad bilo nepravdi u fudbalu, koliko kad nije bilo vara. Kad nije bilo vara. Koliko je var pomogao nekoj pravednosti u fudbalu, bez obzira koliko ona nama... Što baš sva pravda na njega dođe. Na jedan da smo ubrizni. Ekzemplar. On je centarfor koji igra na liniji offside. Da, da, da. On tako igra fudbal. I možete misliti koliko on postigao golova. Da, dok nije bilo vara. Dok nije bilo vara. Za rame, za... A ova inicijativa, o tome se svi pričaju, kućemo, pričaju zbog tog vara i zbog tog ofsajda koji je na 10 cm, na pola glave, na pola patike, inicijativa FIFA kaže da je u budućnosti, da ako se usvoji, bit će ofsajd samo ako se tela ne preklapaju. Ako se tela ima dodir jedan na drugu. Ako se bukvalno preklapaju, ovoliko nije ofsajd. To je Wenger nekoj tim. Ja mislim da je to potpuno okej. Ispravit će to oni, futbal je... Non stop menjaju, da, ta pravila. Previše velik biznis da bi se prepuštalo da ima grešaka. Ali to menja futbal kao igru? Ne. Ne? Ne, on je donosi pravednijom, donosi dinamičnijom. Nije opterećenje igračima? Ne, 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 nego jednostavno čini je pravednijom i poštenijom. Dobro, još samo mi da budemo pravedniji i pošteniji prema nama, pa gde će nam biti kraj? Ako sad gledamo šta, gledamo dalje... Se radujete da gledate ili nećete ni gledati? Ma, onako, šta bi vam rekao? Ne gleda se. Da. Volio bi da smo prošli pa da idemo na Njemce, da vidimo koliko mi sa dobrom ekipom možemo. Možemo pišemo neku peticiju da oni se ipak sad... Mi po meni najbolju utakmicu odigrali drugo poluvreme sa Engleskom. Ovo je to najbolje naša igra. Volio bi da smo videli koliko vredimo u duelu s jednom Njemačkom. To mi je žao. Dobro. I ajte još sad. Sad mi fali ta ključna reč. Nećemo tražimo glavnog krivca. Za sljedeći, šta bi ti popravio? Ne mogu lako reći, ali popravio bi ovo što smo vidjeli. To je ofanzivna akcija. Da postavimo gospodina Okuka za selektor. Šta bi popravio? Šta je ključna stvar koju bi rekao, sad ću ovdje izmenim? U svoju ideju, kao što je Pixi, mislim da je Pixi malo odustao od svoje ideje. Koji je donio, kojima je puno donijela. U onom prvom i Portugal i sve utakmice koje smo igrali u Ligi nacija i tako da. Odustaje od te svoje ideje da ta igra ofanzivni fudbal uz određene korekcije da obezbedi odbranu. Da je tu malo Pixi odustao, krenuo neke svoje kompromise. Ne mislim da ga neko pritiskao, nego sam sa sobom u situaciji koji se našao da je malo tu odustao. Ja ne bi odustao od te ideje jer mi imamo ofanzivne igrače. Nastavljamo, samo ih treba postaviti na terenu da to dođe do izražaja. Slažem se u potpunosti, treba uigravati jedan tim i imati jeste to sve u redu povesti 25-6 igrača, ali kao što smo već i pomenuli, ne može utakmicu, tim se ne uigrava na ovako velikim takmičenjima, nego u pripremnim, odnosno prijateljskim utakmicama. E, tada je trebala da se napravi taktika kojih će prvih 11 da bude. Naravno, neki igrače su omele povrede, ali sve to može lako da se nadomesti i nadoknadi, pa eto, nadamo se da kad bude bila neka naredna utakmica, naredno takmičenje, možda uz novog selektora, novije igrače, možda i napravimo nešto bolje. Ako nema ostavke, idemo da štrajkujemo. Šalim se. Pa ne znamo da li će biti ostavke, ali po onome što smo videli, ne verujem da će, jer oni misle da je sve u redu, da treba da budemo zadovoljni samim plasmanom, ali jeste, mislim, sramota je da se mi posle 24 godine plasiramo uopšte, ali opet kažem, ne smemo time da se zadovoljimo i sad da budemo srećni, nego eto, da se preuzme odgovornost, što je gospodin Okuka rekao, treba ljudi koji rade tamo, koji su zaposleni, da naprave analizu stručnu. Mi možemo ovdje da komentarišemo da li smo u pravu, da li nismo. Svako je subjektivan i gleda po sebi, a oni naravno da se pogleda između sebe i da možda naprave neke promjene. Pa to, zato mene nervira, znači za fudbal je fudbal, valjda ima neka pravila, majka mu stara, ima neka analiza po kojoj može da se zna. Vas, ne biste radikali. Evo, statistika, evo ga, Gagi ne može izdrži više. Da odvojimo emocije, pogledamo statistiku
Jes, tačno. Apsolutno saglasno. Jedan, dva, vas troje se sastavite. Gagi, imamo sastavno poznati. Ti i ja ćemo, mi smo ipak umereni ovako. Mi shvatamo te problematike na terenu. Žene su uvek pokretač, muškarac. Jeste i Gagu u ženu, baš to će vam zameriti. Samo da vam kažem. Ono što zamera naša gošće, kaže, ona je htjela malo duše na terenu, malo više duše, malo više strasti. Pa evo, samo da te malo utoplim. Da me malo, da bude ajde. Daj mi koma duše Kaliopi, za tebe mesto ti igra. Da malo da se opustimo i da nastavimo da gledamo prvenstvo. Kako ti uvek sloviš, sloviš otpor. Ja da sam strateg... Evo, ja ću da vam kažem sad, niko se neće složiti sa mnom. Ja imam utisak koliko smo pričali, mi uvek kad nešto hoćemo, desi se da nam se sve po glavi onako sruši i da bude i lošije nego što smo mislili. Moja ideja je da smo se odbranili u prvom polovremenu, imali jako malo šansi. Da je bilo sreće da traje još 10 minuta, sigurno bi dali i jedan gol, kolika je želja bila. Tako da, lepše tako da se... Pa jeste, bol, ali mora se izmeniti ceo futbol. Sreće da se menja, ali bit će i bolje. Hvala puno, što ste bili da čujemo i drugačije više. I dalje pričamo o futbolu, ovdje kod nas. Glava će da mi pukne. Pa što da ne, pa sigurno sede kod kuće, svi sad ovako i uskapaju. E, da vidimo ko će šta druga da kaže. Kaže, o, što je ova što igra futbol, što je bila dobra. Sve ih je ocrnilo, znaš kako se ono... Dajte njoj da reši stvari. E, dobro, hvala vam puno. Svi smo bili... Daj mi malo duše, molim te. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.